Dragi slušalci, naši posetioci portala, mi ulazimo sad polako u drugu temu koja će biti još škakljivije jer ćemo pokušati da govorimo, da idemo u detalje, odnosno da vama kažemo kakva je situacija i što se broja predmeta tiče i načina na koji se obrađuju i sporosti i nekih pritisaka i dalje. Dakle, Jasmina, krećemo od vas. Generalna ocena zbog čega čuli smo sve ovo? Ali imamo, najpre pre toga, ja se izvinjavam, možete staviti slušalice, sve imate. Sa nama je, samo da pronađem, mi smo se dogovorili, Milivoje Manić, predsednik Prekršajnog suda. Gospodine Maniću, dobar dan. Dobar dan, moram da vas ispravim, ja sam Milivoje Minić. Minić, Manić, pa zato što imam ovde slična prezimena, da. A ja sam već polako i čovek u godinama. Nemojte se ljutiti. Dakle, mi smo čuli Marinu Živković koja je rekla da je skoro sve okej u Višem sudu. Čuli smo Natašu Todorović koja je rekla da ima mnogo problema u Osnovnom sudu. Čuli smo Miljanu Ranđelović koja je rekla da su pretrpani predmetima, da su u teskobi rade kada je u pitanju tehnička opremljenost. Čuli smo i našeg moderatora, odnosno Glas naroda, koji nije zadovoljan, Jasminu Vidanović, advokata, koji nije zadovoljan brzinom rešavanja problema. Kod vas je, rekao bih, po prirodi posla situacija možda drugačija. Pa ću vas pitati, da li ste zadovoljni brojem sudija za prekršaje koje imate, da li ste zadovoljni prostorom u kojem radite, da li može da se izdrži na ovakav način vaš broj predmeta? Ajmo da čujemo vašu analizu. Pa evo ovako, u odnosu na ovo što ste već ja sam nabrojali, rezimirao da vas uvedem u igru. Da, što ste pobrojali od koleginica koje su prisutne ili se uključile, mogu da vam kažem da Prekršajni sud u Pirotu ima 6 sudija, od toga 4 u sedištu, a po jedan sudija su u odeljenjima u Beloj Palanci i Babušnici. S tim što postupamo u Dimitrovgradu i odeljenja, u Babušnici postupamo kao sudski dan, znači mesečno sudije idu. U Babušnici je ponedeljak pijašnji dan, a kad je sudski dan? Sudski dan je, uglavnom insistiram da bude ponedeljkom, ali nekada bude i određeni drugi dan. Znači, nije uvek pravilo da je ponedeljak. Vi đuture da rešite i ove koji dođu na pijac i ove koji dođu kod vas. Da, mislim da ja insistiram na tome da je bolje da to bude ponedeljak, jer zaista tada građani dolaze i odazivu se mnogo više. Da ne prave troškove dva puta. Pa normalno, pozivamo svedoke koji imaju određene troškove i 30 km i više ima neka sela koja su udaljena, a to iziskuje prevoz. S obzirom da ste vi iz Babušnice, a s obzirom da ste mi rekli detalj koji je interesantan, uzeli vam sud, a dali vam prekršaj? Nisu nam dali prekršaj, dali su nam sudske dane u prekršaju. Čak ne, a jel imate, a gde tamo radite, su vam dali prostoriju neko? Ne, tamo nema nikog, znači imamo samo jednu prostoriju u okviru suda koja je ostala opremljena. Bivši? Tamo se otvara i to se radi kada je taj sudski dan. Ajmo nastaviti, izvinite, malo sam se šalio, ali sam mislio ozbiljno zaista. Što se tiče broja predmeta, mi smo imali prošle godine oko 3222, ove godine smo već prešli tu brojku za stotinak, ali još uvek nije kraj godine, a razlog je što su prekršajnim sudovima vraćeni sada carinski, poreski i devizni prekršaj koje smo ranije radili jedno vreme pa su ukinuti. Sad su ponovo vraćeni, tako da očekamo negde oko 3500 predmeta, što bi bilo da negde 10% više u odnosu na prošlu godinu. Znate onu narodnu pesmu, Ozar se i to može? Pa može se i mora se. Jer se mora? Situacija je takva da u odnosu na ove sudove, pošto sam upoznat sa njihovom situacijom, dobro, viši sud je u nekoj boljoj poziciji, a za osnovni sud sam upoznat da oni su stvarno u problemu i kadrovskom i opterećeni su. Mi smo tu, znači, negde ovako opterećeni smo normalno. Ispunjavamo te obveze što se od nas traži, završavamo te predmete u nekim rokovima koji su, da kažem, izuzetno uspešni, jer juče smo imali komisiju Visokog saveta sudstva, pošto smo pilot projekat za ovo ocenjivanje sudija, to ste čuli, donet je pravilnik 22. jula ove godine i od 1. odnosno od 15. januara ide ocenjivanje sudija. Početnici idu na godinu dana, a ostale sudije na 3 godine. Mi smo pilot projekat zajedno sa Novim Sadom i Čačkom
i juče dolazila ta komisija koja je obrazovana da izvrednuje taj probni naš rad. Unazad za tri godine su izvrednovali kako bi to izgledalo kada da je primenjivano. Znači, to ne važi, bit ćemo iskazani samo sa inicijalima, znači MM, OT i tako dalje, ali su oni to juče izvukli, izvrednuli su te podatke, tu je bio malo veći rad i ispalo je da mi, znači nas tu koliko smo svi, što smo svi sudije koji radimo, ispalo je da tu i tamo ima negde uspešno, uglavnom je rezultat po tom pravilniku izuzetno uspešan. Znači, tri su kategorije, izuzetno uspešan, uspešan i nezadovoljava. Znači, vi ste dobili 304. Tako je, znači izuzetno uspešan, uglavnom su svi sudije, ne uglavnom su svi dobili, negde ima uspešno, se javlja, a nigde nema nezadovoljava. To treba da bude pokazatelj da li taj pravilnik može da se primenjuje, naravno, pošto je tako ispalo, mi smo se plašili da smo na neki način i zadovoljni, jer je dobro ispalo po nas. Da, jeste očekivali takvu ocenu, jeste se spremali? Pa, bojali smo se, nismo očekivali šta će oni sve da primene i kada su to sada primenili i kada su te brojke sredili, mi smo videli u stvari da je to dobro. A mi smo se i unazad tri godine bojali, jer kad smo izabrani, znači 2010. kad je bila ona prva reforma, rečeno je da će posle tri godine biti opet ocenjivanje. Pa i zbog toga bio taj, da kažem, udarnički rad da bi se opravdalo to ukoliko dođe, pošto je posle ispalo da ne treba da se radi, jer nije bio taj pravilnik donet, onda su prevedeni svi prekršajci, mislim o nama samo, prevedeni su svi u stalnost i tako je to bilo. Samo da vas pitam, rekli ste koliko vas ima sudija? Šest. Da, četiri u sedištu i jedan u Dimitrovgradu i jedan u Beloj Palanci. Znači, oko 3000 predmeta? 3222 prošle godine, sad 3288 do danas. Po glavi sudije to ispadne koliko? Pa to je šest. Glava mu toliko? 530, 550, tako. Pa dobro, sad ajde da priznamo brat bratu, jer to može da se uradi. Pa da vam kažem, kod nas može, jer naši su predmeti takvi, malo će nas usporiti, verovatno sad teški su ovi predmeti, carinski, devizni, pa to na njih i poresku, oni su teški i to će verovatno da rezultira da uspori, to smo počeli od 1. marta da radimo. Aha. A prethodno smo imali saobraćaj, znate, saobraćaj, neki pro saobraćaj možda su radi 10 predmeta, ne mogućnosti da reši jedan carinski ili devizni, gde se oduzimu, skoro smo imali tu po 150-200 hiljada eura se oduzme i tako dalje. A kod vas je raznolika, da tako kažem, struktura predmeta, ima svega i svačega? Pa jeste, mi primenjamo, ja ne znam tačno, tu niko ne zna taj broj, ali više stotina, mislim da je preko 1700 zakona u primjeni. Znači, život je čudo, tako da sam što stigne luta, kod vas. Da. Evo da čujemo Jasminu Vidanović i njenu ocenu ovoga što ste vi rekli, mada ne znam koliko advokati se uključuju. Dolaze i oni povremeno, znamo se sa... Ne, evo samo da čujete kako ona komentariše ovo kao glas naroda. Kažem, mi zaista idemo i učestvujemo u postupcima pred prekršajnim sudom, mada je naš nadležnost mnogo veća kod krivičnih predmeta, parničnih, kod izvršenja, ali upoznati smo i sa tom materijom koje rade prekršajni sudovi. Ima zaista tu dosta jednostavnih predmeta koji mogu brže da se završe, osim ovih carinskih devizni koji zahtevaju veći broj vremena, ali u suštini građani nemaju neke komentare i neke sugestije o tome kako bi trebalo prekršajni sud da radi ili da nešto zameraju. Prekršajnom sudu zameraju, naravno, u tom smislu što ako vi učinite saobraćajni prekršaj, ako morate da budete kažnjeni, svako od građana je nezadovoljan tom odlukom, ali to samo znači da treba da budu disciplinovani i da jednostavno poštuju zakon i zakonske propise. Da. Dobro, da čujemo vas za kraj. Očigledno da ste vi uneli jednu dobru atmosferu, optimizam, kada je u pitanju makar taj deo pravosuđa. Što se tiče te neke sveukupne mreže, vama, s obzirom na broj, potrebno da još eventualno primite nekoga, jeste pisali zahteve neke, kako vas se gledavaju tehnički, kako ste opremljeni? Pa, je to za prekršaj vas, za mene, ali tako? Za vas, naravno. Mi smo sada, evo, ovih dana u fazi krećenja zgrade, a to je preko američke organizacije, agencije za međunarodni razvoj. Znači, oni su tu uskočili. Znači, Amerikanci. Da, ovom prilikom na toj pomoći se zahvaljujemo.
tako da će, tu uveli su nam, znači, ubacili su klime i doći će kompletan nameštaj u tim prostorijama koje mi koristimo. Sa uživanjem će dolaziti stranke koje vas da ih saslušavate. Reci mi ono drugo, internet, tehnologija, sve ostalo. Imamo to isto i to su nam dali 9 računara, pre toga smo nabavili 4, vidit ćemo nešto sad fali, treba da stigne za neki minut ta žena iz Beograda, ako možemo još neki računar da izvučemo i tako, bit će nova telefonska centrala i nov nameštaj kompletno, tako da će uslovi biti stvarno za radu, da ne kažem odlični, ali mnogo, mnogo bolji nego u drugim. Kad bi sudija Milivoje Minić, kad bi se on pitao, još koliko bi trebao ljudi dođe kod vas da radi, šta vam nedostaje još? Pa nema, kod nas je ovako, kod nas je 25 plus jedan pripravnik, 26 po sistematizaciji, popunjeno je 17, znači jedna trećina fali, nema. Ja nemam sekretar, to sam vam rekao i rani kad smo se dogovarali. Pa nema, kad zovem direktno vas dobijem, ne čujem neke ženske glasove. Tako je, nemam sekretaricu, nemam sekretara suda, nemam sudskog saradnika, nemam administrativno-tehničkog sekretara, neki referent i tako dalje, znači 9 fale od 26, eto, to je... Tražili smo, znate da je sad zabrana prijema, svak mesec pišemo zahteve, niko se ne oglašava i to je suština. Dobit ćete za 2-3 godine kad nam bude bolje. Kad nam bude bolje, nadamo se. Dobro, mnogo vam hvala. Hvala, prijetno. Prijetno. Evo, time smo zaokružili ovu drugu temu, dragi slušalci, posetioci portala. Sad ulazimo u onaj drugi deo koji će biti, ja bih rekao, možda škakljiviji malo, jer ćemo pokušati da budemo još konkretniji, a dosta materijala smo do sada rekli. Mi smo čuli Marinu Živković na početku, ona je rekla ono što je rekla, međutim, Nataša Todorović danas ovdje ima Nataša, Marina, gotov sam. Dakle, Marina Todorović ovde zastupa jedan i drugi sud, pa ću vas zamoliti da onako napravimo jednu generalnu ocenu što se tiče tog puta, kako smo ga malo pre nazvali, do pravde, kada je u pitanju Viši sud, gde su problemi? Koliko sam ja dobila informaciju od Višeg suda, oni su prosječno opterećeni, s tim što ta prosječna opterećenost važi za onaj broj sudija koji je za njih predviđeno, to je 10. Oni trenutno rade sa 6 sudija, faktički, obzirom da je predsednik suda na dužem bolovanju, da su 2 sudije otišle u penziju, da je još jedan sudija treba da ide u penziju krajem ove godine, da su dobili još 2 postupka nova koja vodi Viši sud, tako da sada su malo opterećeni, međutim oni ipak izlaze na kraj sa svojim predmetima. Kako i kod njih je mnogo bolja situacija nego kod nas. Čisto slikovitije da budemo, koliko imaju predmeta? Ja nisam baš uspjela da dobijem informaciju, ali imaju sigurno duplo manje nego mi otprilike. Ne bih mogla sada da se izjasnimo o brojci, ali mnogo, mnogo manje imaju. Ja sam na koliko otprilike imaju? Ja zaista ne znam brojku, ali višestruko manji broj predmeta i u Višem sudu nego što je u osnovnom. Odlučivanje u prvom stepenu, ja bih o tome govorila, oni plus imaju znači odlučivanje u drugom stepenu po žalbama protiv odluka našeg suda, tako da je to plus, ali ne bih mogla da se izjasnim tačno o brojkama, ali koliko sam o njih čula, oni uspevaju znači da se i da u nekom razumnom roku presuđuju i uspevaju da se izbore sa tim. Šta je to razumni rok? To ću pitati i vas dve, ukoliko čisto onako iz jednog neutralnog ugla, tiče se Višeg suda. Prvo pitam vas. Dobro, sad advokati štrajkuju, pa tu razumnog roka više nema, tu se čeka. Ali, nisu advokati krivi za to. Niste, naravno nikad nisam rekao. Ali do septembra meseca, šta je razumni rok za jedan predmet? U svakom slučaju zavisi od prirode predmeta, od težine predmeta. Pa da, zavisi, ali u svakom slučaju nekakav, da kažem, rok, sad ne bih mogla, zavisi sad i od postupaka. Ali za stranku je sve što traje i više od godinu dana i više godina, to je sve... da kažemo nekakav malo duži rok koji naravno strankama ne odgovara i koji bismo eto mogli da nazovemo nerazumni rok. A ima toga? Naravno, ali kao što sam rekla, ne bih da smatram da mi ne možemo da snosimo odgovornost, mi lično kao radnici Osnovnog suda u Pirotu, niti sudije Osnovnog suda. Pitam za Viši sud, sad smo kod Višeg suda još. Viši sud, oni kao što sam rekla, kod njih tog problema ja mislim da nema. Jer oni imaju znači mnogo manji broj predmeta, prosto uspevaju da to završe u tom nekom
razumnom roku, za razliku od nas. Vi sarađujete kod višeg suda, vi sarađujete i sa jednim i sa drugim sudom. Malo pre ste ih hvalili. U kojoj meri ste zadovoljni brzinom rešavanja problema u višem sudu? Naravno, dela su različita. Različite su predmeti, različita je materija kod višeg suda. Viši sud ima i krivičnu i parničnu materiju i pridodati su još neki poslovi. Ali u suštini postupak kod drugostepenog suda u postupku rešavanja po žalbama relativno brzo ide, naravno, u onim predmetima gde je nadležan viši sud. Postoje, znači, prvostepene odluke na koje stranka ima pravo žalbe pred apelacionim sudom u Nišu. Tu je nadležnost podeljena između višeg suda i apelacionog suda što se tiče rešavanja u drugostepenom postupku. Kažem, opet, nemaju oni veliki broj predmeta i predmeti se rešavaju, ajde da kažem, u nekom razumnom roku. Stičete utisak da ima neki predmeta, ranije to bilo popularno da se kaže, sećam se kada sam dolazio da pitam, jedan čovjek iz suda rekao, predmeti putuju, što mi je bilo jako smešno. Ima li predmeta koji su negde po fiokama, to je neko vreme, iz nekog ranijeg vremena bilo popularno da se tako kaže, da se kao skrajnu sa strane. Jeste vi sticali takav utisak kroz praksu da za nekoga neće da nego zastane? A ja ne bih rekla... Da kažem političkih predmeta. Mislite u krivičnoj materiji... Ne mora vrlo, samo krivično. Ne, ali kad je u pitanju zastarelost, pre svega... Dešavaju se slučaj u krivičnoj materiji da određeni broj predmeta zastari, znači jednostavno tužilaštvo, sud nemaju mogućnost gonjenja okrivljenog, znači predmeti u tim postupcima se obustavljaju zbog nastupa zastarelosti, a to faktički znači da okrivljeni više ne može da bude proglašen odgovoran, nema osuđujuće presude. Miljana, vi tu reagujete, tužilac traži da se stvar istera na čistac. Tako? Mislim, sad ne znamo dakle da počnem, da od ono što ste rekli... Komentarišete sve što sam rekao. Pa ovako, mislim, ja mogu samo da se držim načela rada u tužilaštvu. Tako je. Znači, kada dođe prikrivična prijava koja se odmah istog momenta zavodi, koja se kontroliše, kvalifikuje i odmah se deli zamenicima tužioca. Znači, svako dobija određeni predmet koji radi. Da. Svako od nas se trudi da, ne može da se desi, na primjer, da se neka krivična prijava niti zaturi, niti da se stavi u bilo koje, to je nedopustivo, niti bi svako, bilo ko od nas ne dozvolio. Ne mislim na vas to, ne. Bilo je u ranijem periodu. Ne, bilo je u ranijem periodu. Tako da svaka prijava koja stigne, maksimalno brzo se prosleđuje dalje. Imaću pitanje kad stignemo da govorimo o vama, o tužilaštvu, da vas to pitam. Ovo pitam zbog višeg suda. Da li vi stekli tu se ponekad, da li ste neki predmet svega lepo skockali, a on tamo čeka? Pa mislim da nema slučaja. Dobro, ja ne mogu sad trenutno se izjasniti, s obzirom da ja ne postupam pred višim sudom, jer to je nadležnost višeg tužilaštva. Da. Ali mislim da je saradnja između tužilaštva i višeg suda jako korektna i da se postupa po svakom predmetu maksimalno brzo koliko je to moguće. Jasmina? Sad ja nemam informacije o tome da li neki predmet trenutno stoji u fioci, da li se ne rešava, ali je u ranijem periodu, neću nikoga da imenujem, bilo je takvi slučajevi. Podnese se krivična prijava protiv određenih funkcionera iz lokalne samouprave, iz opštine konkretno, i predmeti jesu zaista završavali po fiokama. Kažem, neću nikoga da imenujem, ne radi se sad, znači, o tužiocima, o zamjenicima, tužiocima iz ove reforme, odnosi se na neki prethodni period, ali to samo govori u prilog tome što ste malo prepitali, da sudstvo i tužioci treba da budu nezavisni i samostalni u bavljenju svoje profesije. Određenih pritisaka ima. Da. Dobro. Kakva je situacija kada je u pitanju osnovni sud i ta brzina realizacije predmeta? Imate ih mnogo, mali broj sudija? Ima ih mnogo, mali broj sudija, mali broj čak i ovog, da kažem, pomoćnog osoblja. Sporosti u radu nema, to mogu da kažem, svi rade maksimalno brzo koliko mogu, ali generalno sporosti ima u tom smislu što prosto zbog velikog broja predmeta, dok se dođe na red da se određeni predmet... Čisto fizički da se... Fizički da se, znači, uradi nešto po predmetu, prođe
puno vremena, recimo od podnošenja tužbe do zakazivanja prvog ročišta, prođe nekad i više meseci. Naravno, mogu da kažem da se taj period skraćuje, znači da je to možda manje nego što je bilo pre par godina, ali opet tu postoji određena sporost, jer prosto sudije imaju preveliki broj predmeta, postoje sudije koje danas dobiju možda i 100 predmeta u rad, tako da recimo izvršni sudije, na primjer, dobiju previše predmeta, oni fizički ne mogu da stignu da predmet niti pročitaju, niti da pogledaju, niti da ga zakažu, tako da u tom delu ima sporosti. Ali niko ne radi sporo, ne postoji bilo kakvo namerno razvlačenje, niti odugovlačenje od strane bilo koga, niti sudija, niti drugog nekog osoblja. Radimo maksimalno brzo i efikasno što možemo u datim okolnostima. Ajmo da ih podelimo po ovim oblastima, kako ih zovete, po materijama. Po materijama. Koliko ima u kojoj materiji i gde je, da tako kažem, najviše predmeta? E pa evo ovako, u krivičnoj materiji... Koji su najpritisnutiji? U krivičnoj materiji postupaju 4 sudije koje otprilike imaju preko 400, možda čak i 500 predmeta u radu. U parničnoj materiji postupa 6 sudija koji imaju otprilike po 750-800 predmeta u radu. I imamo 2 izvršne sudije koje imaju pa otprilike preko 7000, možda čak i više predmeta u radu. Što je strašno velika brojka. I prosto ne može brže da se radi i da se brže okončavaju sporovi i da se brže postupci završavaju sa tim brojem sudija. Jasne. Mi smo imali, ja moram samo da dodam, problem zbog svih ovih reformi. Dolazilo je do česte promene sudije koji radi po određenom predmetu. A svi koji poznaju proceduru odgovarajuću, zna se da suđenje mora da počne iznova ukoliko dođe do promene sudećeg sudije. Tako da se i u tom delu je možda došlo negde do nekog usporavanja, ali sada takva situacija, svi rade maksimalno, znači koliko mogu, daju sve od sebe, to mogu slobodno da kažem za sve sudije u našem sudu. Ja nisam sudija, žao mi što ne može neki sudija da dođe, sprečeni su naravno zbog ovoga što o čemu pričam. Da. Žao mi što ne može neko da dođe, da vam čisto predstavi u kakvim uslovima ne rade, pod kakvim opterećenjem. Jasmina, govorimo o tom putu do pravde. Ovo je, zamislite da je neko zainteresovan da se reši neki predmet i da on čeka godinama dok ne zastari. Sad naravno zavisi zastarelost od dela i tako je. Kako bi to? Da. U krivičnom postupku zaprećenost i kazne, ali što se tiče tog puta do pravde, zaista je dugačak, ja bih rekla, trnovit put do pravde. Govorimo o piratskom pravosuđu, po materijama, evo Marina je rekla, jeste najgora situacija u toj izvršnoj materiji. 2010. godine, kada su došle 2 nove sudije i preuzele izvršnu materiju, situacija je i tada bila katastrofalna. Ja ne znam tačan broj, ali sigurno je bilo preko 6000 predmeta i u to vreme i 2010. godine. Znači, izvršenja se sporo sprovode, dugo traju izvršenja, pojedina izvršenja, znači po 7, 8 i 10 godine ljudi čekaju da naplate svoje potraživanje, neka potraživanja nikad jednostavno ne mogu da budu naplaćena. Dolazi tu i do obustava postupka usled osiromašenja, usled nedostatka imovine koja može da bude predmet izvršenja, ali u izvršnoj materiji zaista ima dosta komplikovanih predmeta i upravo ja kažem zbog otežane naplate, znači izvršni radnik svode jedan put u popis, pa ide drugi put u popis, pa tu dolazi do raznih, ajde da... Nevolja. Do raznih nevolja, ali i do... Ne koja samo se to, drugače nego, ne samo to, nego kad je u pitanju izvršna materija, naravno da će izvršni dužnik, znači onaj koji je obavezan da plati određeno potraživanje, on će učiniti sve, pronaći će neke kanale, neke načine, sve do onog momenta dok može da izbjegava tu obavezu plaćanja, on će obilato time da se koristi. Ali opet kažem, zbog obimnosti predmeta, izvršna materija i tekako... Je pretim opasnost u zastarelosti? Pa da vam kažem, u izvršnoj materiji rok za podnošenje predloga za izvršenje je 10 godine od dana pravosnažnosti presude. Drugim... Ali tamo gde je pokrenut postupak, znači postupak teče i dalje. Tu nema zastarelosti. U krivičnim predmetima dešavaju se, ja opet kažem, zbog zastarelosti gonjenja,
zbog zastarelosti vođenja postupka da se postupci obustavljaju. Naravno da to ide u prilog okrivljenog. Opet kažem, tužioci, sudije jesu preopterećeni i u tim predmetima, ali kad je u pitanju zastarelost, mislim da tu treba da budu efikasni. Nama kao advokatima koji štitimo interese okrivljenog, ide na ruku. To nama ide na ruku, ajde da kažem, uslovno ide na ruku, ja sam uvek sam za to da svaki građan je dužan da poštuje zakon, da jednostavno mi svi, i sudi, i tužioci, i advokati, da radimo pre svega na tom putu da bude što manje počinioca krivičnih dela. Znači, ako vi donesete, ako se donese oslobađajuća presuda, sad kažem, nije ni sud nepogrešiv. Često puta se donese osuđujuća presuda, a mi advokati smatramo da okrivljeni jednostavno nije kriv za to delo. Kažem, donese se nekad oslobađajuća presuda tamo gde je situacija čista, gde zaista postoje dokazi da okrivljeni nije učinio krivično delo, ali kad su u pitanju obustave postupka, naravno da to okrivljenima, opet kažem, ide na ruku, ali nije cilj toga da okrivljeni izbegne pravdu i da izbegne sudnje za to što je učinio. Moram da vas pitam, s obzirom da su različite vremena, o tome je i Miljana malo čas govorila, se povećava broj predmeta, živimo u jednom teškom vremenu, ljudi su u stalnim izazovima, kako ide taj deo? Meni se čini, to je svima nama... I koja materija je u porastu tu, Miljana takođe može da nam kaže? Nama se svima čini da svakim danom samo se ti predmeti više umnožavaju, da ih ima sve više. Pre svega mogu da govorim to za građansku materiju i to je pre svega... Narod voli da se tuži. Nije samo to. Ima toga. Ima i toga, naravno, za u međe, krajevima. Za sve i svašta, da. Postoje, da kažem, ti parničarski, tradicionalno parničarski krajevi. Vi imate ljude koje kad vidite znate da su došli zbog parnice. Naravno, ima i toga, ali to je, ja kažem, opet neka manja brojka. Pre svega je naravno problem to što živimo u siromašnim delu zemlje, što je velika nezaposlenost, što ljudi svoje obaveze ne izmiruju, ne prosto što ne žele, prosto zato što nemaju odakle, i to samim tim proizvodi veliki broj sporova, ljudi ne vraćaju dugove pa ih onda poverioci tuže. Zatim i po presudi oni nemaju para da plate, to ide u izvršenju nemaju imovinu na kojoj može izvršenje brže da se sprovede, pa se izvršenja komplikuju i tako dalje. I sve to proizvodi veliki broj sporova. Mi smo sada, ideja je verovatno bila zbog uvođenja privatnih izvršitelja i javnog beležnika, je možda bila ideja da se sud rastereti na neki način nekog broja predmeta, međutim mi to rasterećenje još uvek ne osjećamo. Evo mogu da kažem, što se tiče privatnog izvršitelja, oni su sada preuzeli naplatu potraživanja iz komunalnih usluga, međutim sud naš je i dalje nadležan za odlučivanje po prigovorima protiv zaključaka izvršitelja, govorimo o privatnom izvršitelju. Zatim, ukoliko dužnik izjavi osnovan prigovor, opet to proizvodi novi parnični postupak pred našim sudom. Evo sad imamo, na primjer, veliki broj postupaka gde je komunalac poverilac, koji su došli od privatnog izvršitelja, znači sada idu u parnicu. Nakon toga, znači nakon te parnice, opet će verovatno doći izvršenje. A ljudi nemaju odakle. I tako dalje, ljudi nemaju odakle. Znači, prosto ljudi bi platili račune da imaju, ali eto... Još jedan, i završavamo i onda prelazimo na tužilaštvo. Sa Vesnom Janković, direktorkom digresije, ali ću stići do cilja. Direktorkom Doma zdravlja često razgovaramo, lekari imaju onu kapitaciju. Dakle, broj pregledanih pacijenata, pa na kraju meseca to je dobijaju toliko, toliko i toliko. Kako se plaćaju sudije? Ako neko ima toliko i toliko predmeta, možda laički ovo pitam, ali pitam logično. Da li ima po težini, po materiji koju obrađuju, po broju predmeta, da li ljudi dobijaju nekakav bonus, stimulans za nešto što su uradili? Ja znam da je Vladan Batić, kad je bio ono 1000 maraka, pa je toliko bila plata vaša, bila je u to vreme negde, pomogli ti mi 80, 90 ili 100 hiljada dinara, pa se govorilo da sudija bude nezavistan, treba da ima dostojnu platu da bi mogao da radi i tako dalje. E, taj deo me interesuje. Nagomilalo se odgovornost velika po gradu, neko može da vas voli, neko može da vas mrzi, a odgovornost je, izabrali ste taj posao. Dakle, hajde to da vas pitam.
E pa ovako, sudije... Jeste zadovoljni, vi ste mladi? Ja nisam sudija, tako da ne mogu sada da pričam o sudijama. Da li su zadovoljni platom koju primaju? Mogu samo da kažem da oni primaju istu platu bez obzira na to koliko predmeta urade i koliko predmeta imaju u radu i primaju istu platu kao i sudije, koje, recimo sudije našeg suda, primaju istu platu kao i sudije koji imaju 10 puta manje predmeta ili 5 puta manje predmeta u radu. I tu je, da kažem, jedna nepravda. Postoji zakonska mogućnost da se sudijama poveća plata zbog opterećenosti, ali koliko ja imam informaciju, sada ne mogu tačno pričam, to ima samo krivično odeljenje Prvog osnovnog suda u Beogradu, nisam sigurno, ne mogu baš tačno da tvrdim. I naravno ova posebna odeljenja Višeg suda u Beogradu koja se bave specijalnog suda, koja se bave organizovanim kriminalom. Naše sudije primaju znači tu istu platu. Sada ovako gledano sa strane mislim da naravno nisu dovoljno plaćeni. Pre svega zbog obima posla koji obavljaju, naravno, zbog posla koji obavljaju, zbog težine i stresa sa kojim se nose svakodnevno. Ali eto sad živimo u zemlji Srbiji, to je ta situacija, sigurno svako je zadovoljan da ima bilo kakav posao i stalnu platu, pa sad nevratno to važi i za sudije. Miljan, ovo je dobar šlagvord za vas da zaokružimo polako sve ovo o čemu pričamo. Živimo u zemlji Srbiji, ima dosta toga što se radi, čime se napada zakon. Policija nastoji da istražuje kakve saradnje između tužilaštava i policije u onom smislu da li je sve ono što oni obrade i krivično delo ili ne, kakva je tu trijaža, pa ćemo onda ući polako u te cifre koje uznemiravaju i vas i građane sigurno. Pa, po novom zakonu o krivičnom postupku, saradnja tužilaštva i policije je takva da u stvari policija radi sve na osnovu ovlašćenja tužioca. Znači, kada je u pitanju neka krivična prijava, ili kada se desi neki događaj o čemu policija obavesti tužilaštvo, policija je u obavezi da kontaktira tužilaštvo, odnosno konkretno dežurnog zamenika tužioca, od koga dobija konkretna uputstva i ovlašćenja na koji način da postupi i šta treba da preduzme u konkretnom slučaju koji se desio. Tako da je saradnja između tužilaštva i policije uvijek bila dobra i sada je dobra, međutim i kod njih i oni su kadrovski vrlo slab, mislim, nemaju dobar kadar, nisu pripremljeni ni oni za primjenu novog zakona o krivičnom postupku, nismo imali nikakve obuke, ni mi kao zamjenici, a pretpostavljeni oni kao policija da postupaju u smislu odredaba novog zakona o krivičnom postupku. Tako da ima problema, ali se mi, znači, u toku rada sve se to nekako prevazilazi i... Možete skinuti slušalice ako vam smetaju, s obzirom na to da više nemamo uključenja, a znam da sagovornice obično ne vole, a pogotovo vi dame da vam frizure se ne ugroze, kako je meni. Dobro, ajmo sad, dakle, sve polazi od vas na neki način. Dobro, policija ima svoj deo posla, ali vi kvalifikujete i idete dalje. Koje su po materiji, gde ima najviše onih koje obrađujete po krivičnim delima, po ne znam, evo, sad je izašla neka informacija o te poreza. Pirot je mirno mesto što se tiče, daleko bilo nekih... Ako pođemo od razumete me šta vas pitam. Da, u osnovnom tužilaštvu... Prvo da obradimo vaše tužilaštvo. Da, prvo naše tužilaštvo. Da. Kao niže tužilaštvo. Širi je spektar krivičnih dela, s obzirom da postupamo u odnosu na više tužilaštvo, oni imaju veći, u odnosu na zaprećenost kazne i njihova nadležnost određena. Tako da najviše ima krađa, da posebno od krađa, teških dela krađe, poneko razbojništvo ima, ima dosta zloupotreba službenih položaja i poreskih utaja. To je vaša nadležnost? Da, to je naša. Ajmo krenemo redom. Krađe, ko krade u Pirotu? Ima i delikvenata ovih maloletnika, to u porestu, za maloletnike je nadležno više tužilaštvo, tako da oni postupaju. Ne, ali generalno pitam, se zabrinuti tim brojem krivičnog dela, krađe, je li u porestu to, nije u porestu? Pa mislim da sad nismo pravili, mislim, onako poređenja u odnosu na prethodne godine, ali mislim da je u porestu. Što se tiče i teških krađa i običnih krađa.
kao što reče koleginica, velika nezaposlenost, ljudi ne rade, tu je omladina, uglavnom su to mlađi ljudi koji nemaju od čega da žive, roditelji ostali bez posla, društvo ne brine o njima, nema gde da rade i onda da bi došli do nečega, najverovatnije to je osnovni motiv da ono što ih i opredeljuje to da kradu ili i da im je to neki način vid preživljavanja. Mislim, ja smijem od vas kasnije očekujem ocjenu svega ovoga. Dakle, krađa ima dalje? Ima teških krađa, to je samo oblik izvršenja, znači krađa, to je obijanje ili bilo šta, provala u objekat određeni koji je zatvoren, znači toga imamo najviše. Pa onda imamo poreskih utaja koja su isto dosta... Do određenog iznosa vi? Da, do određenog iznosa, posle ide to kod višeg tužilaštva. I zloupotreba službenih odgovornih lica sada, tako da... A ovo nasilje u porodici, da, juče što bio se tiče, svetski imamo, dan zaštite... Da. I dosta ima prijava nasilja u porodici, jer tu moram da se osvrnem, bila sam i na treninge, s obzirom da... Interesantna tema, interesantna, rekao bih zabrinjavajuća tema. Jeste, ali mislim, dosta se, naše žene su specifične, ja sad moram da se okrenem, pošto mi u tom lancu... Dobro ste priznali. U tom lancu mi postupamo zadnji. Podnosi krivičnu prijavu za nasilje u porodici i u gro slučaja, mislim, nisam napravila analizu detaljno i dešava se, ali da kažem, u 80% slučajeva dolaze posle podnetih prijava da povuču prijave, odnosno ili kad dođe do suđenja. Pomirili se. Pa, navodno se pomirili. Kad dođe do suđenja na glavnom pretresu, pre završetka glavnog pretresa, koristi se, pošto je spada u krug privilegovanih svedoka, ako oni su razvedeni, ona se koristi uglavnom tim pravom i onda tužilaštvo ostane bez dokaza i onda mora da odustane od tužbe, znači od postupka koji se vodi i onda sudija donese odbijajuću presudu. Mislim, imamo veliki problem, čula sam i po i mediji ovako prenose kako sudovi ne rade, mislim kako trebate, ali uglavnom i tužilaštvo i sudovi i policija, odnosno prvo policija, pa centar za socijalni rad, pa tužilaštvo, pa na kraj sud koji postupa po prijavama. Svi to odrade na svoj način, onako kako treba, i na kraj žrtva nasilja u porodici, odnosno žena, dođe na sud i kaže ja se koristim svojim pravom privilegovanog svedoka i neću da svedočim. Jer mi smo se pomirili, sada živimo lepo i ostanemo bez dokaza. A vi se rasturili od posla? Evo, ceo lanac, znate koji je to obim posla, koja je organizacija i koji su troškovi. Ima sve više, vi ste rekli malo pre, ove maloletne dece, kako to obrađujete? Sada, znači, kada se maloletna lica pojavljuju kao izvršioci krivičnog dela... Maloletne dece. Deca su do 14 godina. Da, do. Oni nisu krivično do 14 godina, nisu krivično odgovorni. Oni su krivično odgovorni, da. Da, kod centra idu. A ne, od 14, ne, nisu krivično odgovorni. Dobre. Znači, postupak protiv njih ne može da se vodi uopšte. Dobre, a od 14 godina? Od 14 do 18 su maloletna lica. Stari maloletnici i puno... Znači, nadležnost za postupanje gde su izvršioci krivični dijela maloletna lica je više tužilaštvu. Kako je trend? Sad ne mogu ja da... Mislim, nisam uzela taj podatak. Znači, više tužilaštvo postupa sa maloletnicima, tako da ne bi mogla da napravim paralelu. Možda Jasmina to bolje zna, što moraju da imaju zakonskog zastupnika. Ovo, da, znači, da li je u porastu maloletnička delikvencija ili nije, u odnosu na prethodne godine. Dobro. Tako da ne bi mogla o tome da se izjasnim, jer to postupa više tužilaštvo. I koje još materije imate? To je to kad je osnovno tužilaštvo. Ukupno taj broj... Pa imamo prevare, pronevere, mislim, svega i svačega. Mislim, kako smo, širok spektar. Kako smo prostor, jer... zabrinjavajuće ponašanje ljudi. Smo incidentni ili ne onako generalno? Pa generalno... Ako je suditi po broju predmeta koji stignu kod njih, pade sad, stade na vreme. Dobro? Pa generalno mislim da moramo da se osvrnemo ipak na celokupnu situaciju ekonomsku. Uvijek se na to vadimo. Pa ne da se vadimo, nego svi smo mi živjeli u nekom vremenu, da kažem, kad je bilo i bolje i gore. I znamo da do 90. godina, kada su ljudi radili, kada je Pirot imao vrlo malo broj nezaposlenih ljudi, da su krivična dela bila vrlo malo.
u odnosu na period kada su posle 90. godina, kada su enormno ljudi ostajali bez posla, se znatno povećala, uglavnom, krivična dela krađe, teške krađe, razbojništva. To je enormni pokazatelj svega toga. Znači, ekonomska situacija je osnovni generator svega. Jeste kao žena, kao majka, neko ko živi u porodici, jeste zabrinuti tim stanjem, ne samo kao sudija, već u širem smislu. Kao neko ko je društveno biće koje živi u jednom gradu gde se skoro svi znamo i gde nam ponekada... Sigurno da sam kao običan građanin, odnosno upravo kao što ste rekli, kao majka, koliko smo bezbedni, koliko smo sigurni? Ne, mislim, zabrinuta situacijom i ekonomskom situacijom, koja je uglavnom, opet da se vratim, to generator svega. Iz toga proizilazi nezadovoljstvo i upravo nedozvoljeno ponašanje. Dobra, porodica, vaspitanje, porodica, škola. Dobro, sve potiče iz porodice. Uvek sam bila pristalica toga da je dete produkt porodice. I ne može da vaspitava dete ni škola, niti bilo ko drugi, osim roditelji. I mislim da je dete slika i prilika svojih roditelja. Dobro, ja mislim da i škola ima određen zadatak. Određen zadatak, ali vaspitanje potiče iz porodice. Ja smijem da zaokružimo sve ovo. Ima i društvenih tema, ima i nečega što je karakteristično, ima i prakse. Pa evo da čujemo vaš stav. Slažem se što je koleginica rekla da vaspitanje dece zaista potiče iz porodice, kako će se deca kasnije ponašati, da li će biti učinioci krivičnih dela ili će biti pošteni građani kasnije. Ja bih se samo nadovezala, izvini, upravo sada što ide vest, maloletnici koji su izvršili krivično delo napali naše pisce. Bila je analiza i mislim neki okrugli sto je bilo na televiziji, da ta deca u toj porodici su, znači, pet maloletnika, potiču iz porodice gde su roditelji razvedeni, koji nisu brinuli o deci i prepuštili su sami sebi, nikakvu brigu nisu imali. Znači, svi oni, dva najstarije se nalaze u popravnom domu, a ovi mlađi koji su upravo izvršioci krivičnih dela, krenuli su istim, znači, putem i već su evidentirani u 300, mislim da su rekli da su već zabeležili da su 300... Veliki broj. Veliki broj krivičnih dela su izvršili, oko 300. Da, ali ste rekli, izvukao sam upravo iz te porodice, zanemarenje porodice. Nije bilo brige. Da, čak su i nepismeni. Dobro, a gde centar socijalni rad, gde su druge institucije? To sam upravo htjela da kažem. Znači, vaspitanje dece u najvećoj meri potiče iz porodice, ali nije samo ta porodica, znači, osnovna zajednica koja utiče na vaspitanje dece. Izvršioci krivičnih dela kad su u pitanju maloletnici. Ja mogu slobodno da kažem da ima i takvih maloletnika koji potiču iz jedne poštene porodice, ima i uglednih porodica u Pirotu, mi se svakodnevno srećemo. Tako je, svi se znamo. Znamo se i mi branimo, postupamo, znači, kao advokati u tim postupcima. Postupak za maloletnike vodi se po posebnim pravilima, pred višim sudom, isključena je javnost u tim postupcima, ali mogu da kažem da ima zaista maloletnika koji potiču iz nekih možda i dobrostojećih porodice. Tako da vaspitanje u porodici ima veliki značaj, ali nema ređe, retki su takvi slučajevi, naravno izuzetno su retki takvi slučajevi, ali ih ima. Uglavnom, kad su u pitanju maloletnici potiču iz porodičnih sredina, tamo gde je egzistencija porodice zaista na nekakvom minimumu, gde jednostavno roditelji ne mogu da obezbede ni najosnovnije uslove svom detetu, u smislu ishrane, u smislu oblačenja, u smislu zadovoljavanja školskih potreba. I onda on pribegava? Imamo situaciju, deca su povodljiva, deca vrlo lako, znači, primaju te neke negativne uticaje svojih vršnjaka i onda pribegavaju krađama. I to neretko i teškim krađama, kad kažemo teške krađe, mi to pravnici znamo,
to su krađe koje su izvršene, znači obijanjem prostorija. Imala, ali isti sve. Samo jedna grupa poznata. Pa ima i povratnika, ima i povratnika, ima novih, ali ja samo da vam kažem, kad su u pitanju obične krađe i teške krađe, kad su u pitanju maloletnici, mi u praksi nalazimo više puta na slučajeve da maloletnik ili grupa maloletnika obije određeni objekat, da li je to maloprodajni objekat, bilo je, na primer, situacija na pijaci, obijena tezga, odnete su čokolade, odnete su, znači, ne garderoba, ovo je bila samo, znači, tezga za prehranu. Znači, radi se o licima koja zaista su dovedena na rub egzistencije i pribjegavaju, deca su jednostavno željna čokolade. Mislim, ja da, bukvalno da tako kažem, željna su čokolade i željna su onoga što roditelj ne može da priušti. Naravno da to nije put, ali tu centar za socijalni rad... Centar za socijalni rad tu treba da vrši prevashodnu ulogu u vaspitanju dece, naravno u saradnji sa porodicom. Kako zovete vi to? Evo sad vas dve da suočim. Vi uradite kompletno i date sud. Kada su u pitanju presude, blaže, strožije, kako zovete politika, ta kaznena politika? Kaznena politika. Da, kaznena politika. Jeste vi zadovoljni? Kako ih oni, kakve presude donesu? Ajde, suočite se vas dve. Pa dobro. Mislim, imajući u vidu nov ZKP, tužilac je u obavezi, znači, da u završnoj reči i predloži kaznu za koju smatra da je adekvatna izvršenju krivičnog dela. Sudovi, uglavnom, njihove kazne su takve da se kreću u okviru minimuma. Zavisi, znači, da li je prvi put osuđen, ne, ovako da se generalno pogledamo ovako, znači, ako je zavisi da li je prvi put osuđivan ili je kao povratnik, znači, što bitno ima uticaja, znači, na visinu kazne. I mogu samo da kažem da kad tužilaštvo nije zadovoljno visinom izrečene kazne, da ulaže žalbu na presudu. Da. I sad je stvar Višeg suda, odnosno do skora Apelacionog suda, da odluči po žalbi. A kako vi to komentarišete? Pa evo ovako, to što se tiče tog, da kažem, minimuma, Ne bih da vas dovodim u sukob. Da, ne bi sada nešto sad previše da ulazim na, u detalj, dublje u tu temu, ali recimo mi kao osnovni sud, mi imamo iznad nas i Viši sud i Apelacioni sud koji na neki način stvara svoju sudsku praksu i naš sud da mora ipak hteo ne hteo da se prilagodi opet i zahtevima viših sudova i toj nekoj praksi koja je stvorena. Tako da su sudije delom, naravno, pored zakona i svega što uzimaju u obzir i činjenica i svih okolnosti vezanih za neko krivično delo, opet se rukovode i nekakvim, da kažem, nepisanim tim standardima oko tog kažnjavanja. Tako da, recimo, to je to što se toga tiče i što ja mogu da kažem. E sad, da li je to adekvatno, u to ja ne bih da... Jasmina, i to je neki put do pravde. Da li je pravda zadovoljena na takav način do kraja? Tako je, to je svakako put do pravde. Na svaku prvostepenu presudu stranka ima pravo žalbe ako mi kao branioci, ako naši klijenti nisu zadovoljni presudom, imaju pravo žalbe. Takođe i tužilac ima pravo žalbe. Ja moram da kažem da mi koleginice ne zameraju, u zadnje vreme maltene na svaku presudu pišu žalbu, da li je to instrukcija apelacionog tužiloštva ili je takva praksa, znači, ali u svakom slučaju sudska praksa mora da bude ujednačena, ne sme da bude tu nekih odstupanja, a drugo, postoje i određeni instituti po novom krivičnom zakonodavstvu, zaključivanje sporazuma o priznanju krivice i oportunitet odlaganja krivičnog gonjenja. Pa se i mi, naravno u saradnji sa tužilcima, trudimo da se što više primenjuju ta dva instituta, jer na taj način M se postupak pojednostavljuje, naravno sporazum o priznanju krivice tamo gde jednostavno klijent naš u situacijama kada mi budemo branioci, ako on zaista želi, niko od njega ne primoravala, ako zaista želi da prizna krivicu, zaključuje se u tom slučaju sporazum sa tužilcem, kasnije se to potvrđuje na sudu, na ročištu pred sudom,
ali to je jedna slobodna volja, znači, naše klijente. Niti tužilaštvo, niti advokati ne utiču na njegovu odluku. I na takvu presudu niko nema pravo žalbe. Ali opet kažem, to je dosta, dosta skraćen put do ostvarivanja te pravde. Da. A što u interesu i klijenata i tužilaštva. Milena, imamo još 10 minuta da govorimo o višem sudu i time zaokružujemo kompletno, pardon, o višem tužilaštvu. Ista su pitanja. Koja je priroda, koja je materija, šta sve tu spada, šta sve obrađujete, tu su mnogo teža, tu ima, boga mi, sve i svačega neću ja da govorim o tome, to ćete vi. Ne bih da prejudiciram pa da kažem, ovi su teži od ovih i tako dalje, a imajući u vidu to na kakvom prostoru živimo, imajući u vidu to da smo blizu granice, imajući u vidu to da ima različitih priča, imajući u vidu mnogo toga. Više tužiloštvo postupa u predmetima, znači, sa, gde je imovinska korist iznad određenog limita zbog krivičnih dela zloupotrebe službenog položaja ili zloupotrebe položaja odgovornih lica. I to su ovi milioni, kad se pomenju i milijarde. Da, dobro. Postupaju u krivičnim predmetima primanja mita i neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Mm-hmm. Tako da sve to što je... Dobro, ajmo od svega pomalo. Veću opasnost za... Čime su vas naoružali, šta su vam dali od podataka? Jer vi niste iz tog tužilaštva, pa imate olakšavajuću okolnost. Šta je tu onako po nekoj... Pa ovak, po mislim, top listi? Jedino da vam da kažem da je u 2014. godini oko broja predmeta da razgovaramo ili... Pa ne, može, kako ne. Dobro. Čisto napravili su paralelu da su sa presekom stanja, da se vidi da je povećan obim posla i u višem tužilaštvu, da su, znači, sa 25.11. da imali 53 predmeta krivičnih prijava KT, i, a sada imaju 80, odnosno 262 KTR predmeta ili 300, na dan 25.11. Odnosno ukupno da. 400 predmeta do 25.11. A, to je za ovu godinu? Za ovu godinu, da. U odnosu na prošlu? U odnosu na prošlu godinu, 315 predmeta su imali, znači, u istom periodu prošle godine. Više, znači, sad. E, sad ovako po delima? Ovako, u toku 2014. godine, zbog krivičnog dela zloupotrebe službenog položaja i zloupotrebe položaja odgovornog lica, podignute su 19 optužnice protiv 29 lica u 11 predmeta, je u toku postupak istrage zbog istovrsnih krivičnih dela i to protiv bivšeg rukovodstva Tigra AD i direktora privrednog društva koji posluju u sastavu Tigra AD. Podignuto je 8 optužnica protiv 12 lica. U toku je istraga u 6 krivičnih predmeta protiv 9 lica. Ja ne bih imena i ljude da... Ne, ni slučajno, ja niti ćemo o imenima, niti... Dobro, samo cifre. Što se tiče neovlašćenog proizvodnje i stavljanja u promet opojnih droga, u 16 krivičnih predmeta okončani postupak protiv 21 lice i presude, odnosno kazna, uglavnom to su sve zatvorske kazne, prema 4 lica su određene kazne u rasponu od 4 godina i 6 meseci do 6 godina, od kojih je oduzeta i veća količina opojne droge. To je to. Da, kao predmet izvršenja krivičnog dela. Da. Jasmina, kako vi komentarišete to? Opet vreme, opet ekonomski uslovi, opet porodica. To ne, kad je u pitanju nadležnost višeg tužilaštva i struktura krivičnih dela, tu ne mogu da kažem da imaju utice mnogo ekonomski uslovi i vreme. To znači, da, to je već nešto drugo. Ja sam u ironiji to rekao. Da. Da. Kad su u pitanju opojne droge, tu zaista svako ko se jednostavno odluči na takav korak mora da bude svestan da će kad tad pravda stići i do njega. I svesno preuzima taj rizik. Tako da mi, naša je dužnost da zastupamo kao branioci i da štitimo interese klijenata, ali verujte, tamo gde su očigledni dokazi, pogotovo kad je u pitanju droga, naša uloga u celoj toj priči je da pomognemo klijentu da se kazna svede na neko najkraće moguće vreme. Isto tako i pritvor da bude na neko najkraće moguće vreme, ali definitivno i mi advokati nemamo čarobni štapić, u mnogim situacijama ne možemo da pomognemo. Kad su fakti, fakti. Tako je, tamo gde su očigledni dokazi, mi idemo za tim da sud prilikom
donošenje presude, pre svega ceni olakšavajuće okolnosti koje su na strani okrivljenog, a zna se koje su te olakšavajuće okolnosti po zakonu, da ih sad posebno ne nabrajam. Dobro, to je to. Sad samo za kraj da zaokružim ovu priču, veoma ozbiljna, bila naporna. Svako od vas neku svoju procenu u kojoj meri, rekli smo da je put do pravde spor, u kojoj meri to može da se popravi s obzirom na vreme u kojem živimo, na to da ne mogu da vam dozvole nova zapošljavanja, na to da neki imate uslove, neki nemate uslove, na to da živimo u gradu takvom kako je i tako dalje. Dakle, neka vaša ocena trenutnog stanja, najpre ćete vas dve, pa ću onda Jasmina na kraju. Evo, Miljana, da čujemo prvo vas. Dugo godina, koliko ste godina u pravosuđu? Pa sada u pravosuđu, kao pravosuđu od 2005. znači to je koliko godina? 9 godina. 9 godina. Izuzimam organ za prekršaj koji je sad sud za prekršaj gde sam da, bila dobro, skoro 10 ste, godina. Da. I u privredi gde sam bila 14 godina. Tako da sam jedna kompletna lična za postupanje po svima. Jeste zabrinuti kad pošte jutro na posao svim onim što se događa? Ne znam kako je konkretno pitanje, mislim, čime da sam zabrinuta sve. Konkretnim stanjem. Konkretnim stanjem u tužilaštvu, mislim, svi smo mi zabrinuti generalno koji tamo radimo. Na to ću preventivno da se okrenem, s obzirom da, kao što sam već rekla, zbog obima posla koji imamo i broj predmeta koji imamo, da je država zatajila u odnosu na tužilaštvo, jer mora da se popune kadrovi koji nedostaju da bi znači naš rad bio efikasniji, ažurniji i da bi postupali, znači da bi postupanje po prijavama bilo što brže. Ovako, brojem predmeta koji svaki nosilac javnotužilačke funkcije ima, prostor u kome radimo, koji ne zadovoljava uslove, nemamo prateće administrativno osoblje koje mora da imamo zbog efikasnosti i ažurnosti. Sve to znači utiče na naš rad. I da sve to imam, mislim da bi naše postupanje, iako imamo veliki broj predmeta, bilo daleko ažurnije i građani bi se, manji bi pritisak vršili na nas, upravo vraćam se na ono, njihov je pritisak i najveći, odnosno prvi je pritisak, bar ja polazim od sebe kad uđem u svoju kancelariju i pogledam gomilu predmeta koji stoje tu. Znači, to mi je najveći pritisak, pa onda ide pritisak od građana koji, kao što je rekla koleginica, žale se na efikasnost jer smatruju da njihove prijave treba brže da se rešavaju, što mi nemamo mogućnosti. I onda nam pišu pritužbe na koje mi moramo kasnije da se izjašnjavamo i tako mislim da je to osnovni problem. Da se, znači, tehnički opremimo, kadrovski pojačamo, to bi bilo sasvim nešto drugo. Naša prva tema bila je ko vlada pravom u Pirotskom okrugu, to smo čuli. Druga tema je bila gde nestaje pravo. Ja ću izmeniti malo ovo pitanje drugo i vas pitati, jer je to suština našeg projekta, a to je da li vi smatrate da naš građanin sporo stiže do prava? Pa, ako uzmemo onaj razumni rok o kome je govorila koleginica, da bi nešto, taj razumni rok bio u okviru nekih godinu dana do dve godine, mislim da se sporo stiže do pravde. Imajući u obzir, opet moram da se osvrnem na sve ono, nisu tu krivi niti tužioci, niti sudije, niti bilo ko. Ipak, znači, naša manjkavost kadra, znači manjak sudija, manjak tužioca, upravo doprinosi da tome da se do pravde stiže sporo, odnosno da se dugi vremenski period prođe od podnošenja prijave do konačne presude. Problem je u sistemu, samo u sistemu, u organizaciji, da, u stvari, organizacija kao organizacija postoji, ali nepopunjenost. Jel mislite da će ovi odeljci 23 i 24 da nam budu veliki problem? Pa mislim da hoće. Da ih ispeglamo. Mislim da hoće. A da čujemo mladu osobu, isto su pitanje za vas. Pa kolenice, sve malte ne je rekla, isto je to kod nas problem, taj, znači, manjak sudija, manjak osoblja. Takođe, možda bi bilo potrebno nekako, kažem, konačno da se dođe do nekakvih adekvatnih zakonskih rešenja što se tiče sudskih procedura i krivičnog postupka i parničnog postupka i izvršnog postupka, da se možda i to nekako osmisli da bude malo efikasnije po ugledu možda na neke
razvijenije zemlje. Inače, to je to isto kao što je kolegnica iz tužiloštva rekla, i kod nas je to problem. Ne postoji, znači, što se nas tiče, svi rade maksimalno efikasno, maksimalno brzo, ali to su prosto neke okolnosti na koje mi nemamo trenutno mnogo uticaja. Borimo se, tražimo, ali eto, za sada to je to. Dakle, pravo ne nestaje u... Ne nestaje kod nas. Nestaje u sistemu. U sistemu, da. Ne u pojedinoj instituciji. Znači, prosto sistem je takav. Kod nas su non stop neke promene. Faktor sudija kao ličnost nije? Nije. To sigurno nije, i to mogu odgovorno da kažem, da nije ni do jednog pojedinca koji radi. Prosto, eto, sistem je tako organizovan na taj način da eto, mi ne možemo da se izborimo sa tolikim brojem predmeta, slučajeva, i da građani u krajnjoj liniji ne mogu da ostvare svoje pravo. Ne znam da li se vas pitao, došli ste kasnije, da li pritisaka ima na vas? Pritisaka, kao što sam već malo pre rekla, ima, jedino eto, u tom smislu što imamo, kako kažu, preveliki broj predmeta na stolovima. Inače, pritisaka sa strane nema, to bar koliko ja mogu da tvrdim, nema. Niti sme da ima, niti prosto to je nedopustivo. Držimo se zakona i radimo na osnovu zakona i na osnovu ovlašćenja koje su nam dati, i to je to. Miljana, sad ja to moram tako kažem da se ne sete Vlasi, ali da moram da vas pitam. U jednom trenutku ste zaplašeno reagovali i odmah objavili koliko ste krivičnih prijava podneli i šta ste uradili. Zašto to niste uradili pre 15-20 dana, a ne posle konferencije za novinare? Pa ne bi se složila sa konstatacijom da smo zaplašeno reagovali. Mislim, to sam se malo šalio. Pa dobro, ja se malo šalim, ajde da odgovorim na isti način. Da. Mislim, saopštenje jednostavno je objavljeno kao reakcija na neke izjave, mislim. Sorry, ja sam... E, to pritisak na tužilaštvo? Ne, mislim da nije nikakav pritisak. Mislim, to je konferencija za štampu koju drže političari. Ja je nisam pomenuo, vi ste političari. Pa, mislim, moram da pomenem, mislim, ne znam na šta se odnosi. Ja to ne bih komentarisala, mislim, jer i držat ću se samo saopštenja koje je dalo tužilaštvo, i pri tom saopštenju i ostajem. Evo, ja ću da vam kažem da ga mi nismo objavili, jer poštujem ono što sam rekao, da svi nevini do trenutka dok se ne dokaže. A zašto ste vi onda objavljivali to ako i vi poštujete, kako se zove, presumpcija? Presumpcija nevinosti. Pa ne, mislim, to ste vi dužni to da objavite ako je postupak u toku. Vi možete podnesti sudi, ali... Tu su samo objavljene, znači, koliko je optužnica podignuta. A vi ste dali informaciju kao što ste meni dali. Da, kao što sam ja sada dali informaciju. Evo, sad će Jasmina da... Mislim, što i jeste tako. Tako je, molim. Ne, ja sam samo pitao... Vode se istrage toliko, mislim, to svako može. Puna su nam usta da je sudstvo nezavisno, da je policija nezavisna, da je, ne znam, prosveta nezavisna, a zove i kažu, daj mom sinu peticu i tako da. U stvari, samo je advokatura nezavisna i samostalna profesija. Šta kaže Miljana? Kažem, samo advokatura je nezavisna i samostalna profesija. Svaki cigar. Bez komentara. To ćemo drugom prilikom. Ne, prosto mislim, stvarno nema što da se govori da se politika na bilo koji način meša. Ne, ne bi. Neće nas Evropa, ako nam je cijelja Evropa, ako Pera, Mika i ova zovu... Ne, to je stvarno... Per sidu da joj kažu, ajde bre, izlazi tužilaštvo i ja. To nije cilj. Što se tiče bilo koga sa strane. Da imamo poverenje u vas, ako je spora pravda, ali da bude pravda. Možete da imate poverenje. Ja samo... Sad mi loše malo. Samo za kraj da kažem da se građani zaista suočavaju sa velikim problemom u oblasti pravosuđa. Problemi su takve prirode da, opet ponovim, na presudu se čeka duži niz godina. To koleginice, pre svega koleginica Marina, neće da ima protiv da ja bilo što kažem u tom pogledu, jer je to apsolutna istina. Čeka se dugo na zakazivanje ročišta, postoje objektivni problemi što se tiče sudova, manjeg broj sudova, veliki broj predmeta, sudije su zaista prenatrpane tim predmetima, ali ja moram da kažem da smo mi advokati u mnogo težoj situaciji nego što su to sudije, nego što su to tužioci. U težoj situaciji u tom smislu što
kada stranka dođe kod advokata i jednostavno poveri mu predmet, on dolazi pre svega kod advokata zato što ima poverenje u izabranog advokata ili dolazi po nekoj preporuci. Čim on ostavi predmet kod nas, on jednostavno od nas očekuje rešenje konkretnog problema. On ne vidi problem sudije, on ne vidi problem suda što ima mali broj sudiva, mali broj sudija. Njega jednostavno apsolutno ne zanima koliki broj predmeta sudija ima u radu. On vidi svoj predmet i hoće svoj predmet da bude rešen u što kratko. I on očekuje da advokat reši problem. I često puta, naravno, da mi ne možemo da ubedimo stranku, ne nalazimo na jednostavno na razumevanje. Razna struktura ljudi dolazi kod nas, neki nas zaista shvataju i zaista razumeju situaciju u pravosuđu koja je i tekako teška, ali imate vi dosta ljudi sa kojima teško možemo da nađemo komunikaciju. I onda advokati budu krivi što predmet u sudu stoji godinu ili dve, a svaki predmet koji je stariji od dve godine, složit će se Marina, to je već predmet koji spada u stare predmete. Dobro, eto, to je to. Ima još dosta tema, zvaću vas iduće nedelje ponovo. Niste pomenuli medijaciju kao neku priliku i tako dalje. Ima još dosta toga, vučemo. Medijacija slabo funkcioniše, ali ima nešto. Pre svega ona, da kažem, ljudi vole da se tuže. Tako i to je u biti, to je još jedan detalj. Teško ljudi žele da dogovorom reše svoj problem. Da su se dogovorili. Nekako, da, najviše vole da dođu na sud i prosto to je mentalitet ljudi. I da plaćaju troškove. Ne, niti vole da dolaze u sud mnogo, niti da plaćaju troškove, ali jednostavno tamo gde postoji normalna komunikacija, svi mi imamo određene nesuglasice i probleme, ali tamo gde se ljudi dogovore nemaju potrebe da se tuže, niti da ulaze u sud. To je za kraj, samo poštujući naš princip da ne govorimo o navodnim delima dok sud ne stavi tačku. Ja sam dobio jedno pitanje, izvinjavam se slušalcu koji ga je postavio, jer iz principa neću da, jer mi nismo objavili ni vaše saopštenje, ovde ste došli i rekli, dakle, niko nije kriv dok se ne dokaže da je kriv i ja iz tih razloga neću da pročitam ovo pitanje koje se odnosi na nešto čime su pune agencije, portali i tako dalje i tako dalje. Navodno ima tu još nekih prijava, ali to je stvar pravosuđa, ne je stvar novinara da odlučuju o sudbinama ljudi. To je takođe velika odgovornost. Ja sam očekivao da će ti medije više da kritikujete nego što jeste. Mi nemamo pravo na tuđe sudbine. Kao što ni advokati i sudije nemaju pravo na tuđe sudbine, već treba da rade po pravdi Boga. Tako je, svako treba da radi svoj posao i u svakoj... I da se niko nikome ne meša. U svakom poslu prvo treba da budemo ljudi, a posle da radimo... Ja se nadam da sam bio dobar domaćin, samo ste vodu pili, kafu niste želeli, sad kad završimo, zaslužili ste, pa ćemo to da uradimo. Mnogo vam hvala, dragi slušalci, prve dve teme iz našeg serijala Pravo na pravdu, koje finansira Ministarstvo kulture, su završene, nastavit ćemo dalje. Sljedeće dve, da se malo odmori pravosuđe, sljedeća tema je zdravstvo, lokalna samouprava i policija. Da vidimo dok se i na koji način tamo stiže do pravde. Hvala vam puno još jedno. Hvala i vama. Pravo na pravdu. Projekat Pravo na pravdu koji finansira Ministarstvo kulture. Ko vlada pravom u Pirotskom okrugu? Gde nestaje pravo? Od tužbe do sudskog izvršitelja. Medijacija. Ko su žrtve porodičnog prava? Dugo putovanje do pravde. Pravo na pravdu, projekat koji finansira Ministarstvo kulture. Serijal koji vas neće ostaviti ravnodušnim. Na Plus radiju i portalu Plus online. Pravo na pravdu.